Nalazim se u Čereviću i imam zadovoljstvo da vam predstavim jednu staru vojvođansku kuću, uknjiženih 284 kvadrata svih prostorija, kuća ima oko 150 stambenog dela, na placu od 870 kvadrata. Sa lepe velike zatvorene terase ulazi se u ovaj trpezarijski deo ili dnevni boravak, kako ko hoće da ga koristi. Pošto je kuća salonskog tipa, imate mogućnosti da prepravljate stvarno kako vam odgovara. Ovde je kuhinja, uz kuhinju, koja gleda naravno na dvorište, ima lepo prirodno osvetljenje. Uz kuhinju je i dobar špajz sa prirodnom ventilacijom. I znači dnevni boravak ili trpezarija, kako kome odgovara. Najveći deo leta se naravno može provoditi na ovoj terasi. Divna salonska vrata koja odvajaju stambeni deo sa prostranim hodnikom ili trpezarijom, dnevnim boravkom, kako kome odgovara. Ovde se nalaze 3 spavaće, odnosno 3 velike sobe i kupatila. Kompletno je sve okrenuto ka ulici, svetlo je, grejanje je sa radijatorima na gas, imate i kaljeve peće na čvrsto gorivo. Ova soba je ogromna. Potrebno su sređivanja, potrebno je ulaganje. Što se tiče parketa, trebalo bi da se menja. Tavan nije iskorišćen, krov bi trebalo takođe pretresti, ali s obzirom na cenu, sva ulaganja su minimalna. Da dobijete jedan kvalitetan, lep prostor. Ovo je druga soba, isto tako komforna, svetla. Svugde su salonska vrata, što je predivno, sa brušenim staklima. Ako neko tako voli, zaista je lepo da ostane, da se samo restauriraju. I ovo je treća soba, ona je kao najmanja, ali ima nekih sigurno 18 kvadrata. I tu je znači i kupatilo, koje isto tako ima prirodnu ventilaciju. Ono je čak i renovirano svojevremeno, tuš kabina, tučani radijatori, što je odlično za grejanje. Predivan prostor jedan, plac je 870 kvadrata i sada ću vam pokazati celokupno dvorište. Predstavljamo sada dvorišni deo sa pomoćnim objektima i krenut ću sa vlasnicom. 8,5 ari. Da, 870 kvadrata ima i ovako, znači, naspram ulaznih vrata u kuću. Ovo je kuća s dvorišne strane. I naspram ulaznih vrata se nalaze sve pomoćne prostorije. Znači, u ovom prvom delu dvorišta imamo prvo kao kačaru, takozvanu. Odličan prostor koji se može čak i pripojiti. Ja, što je ovo interesantno, penje se na tavan ovde, a Vera, jel su ovo možda vrata, prozorčić koji je povezivao kuhinju? Ovdje je bila letnja kuhinja, pa je korit za posudu. Može se spojiti sa kućom. Može, da. Odlično. Jedna prava stara seoska vojvođanska kuća, gazdinska kuća prava. Onda imamo podrum, veliki. Suv, što je rekla gospođa i što je jako bitno. Znači, za ljubitelje vina. Može čak i biti neki mali prostor kao hobi soba. Možete igrati tenis, a možete i uživati ovde u hladnoći po vrelim letnjim danima. Predivna je temperatura. Znači, kuća koja stvarno ima potencijal za sve one koji se ne libe da se nečim bave. Sa 2 sistema grejanja, gas, nafta. Aha, ovo je kao i tehnička prostorija. Znači, još jedna kačara i ovde su peći.
na čvrsto gorivo i na gas. Znači i na naftu i na gas i... Odlično. Znači cisterna za naftu. Sve opcije grejanja. Pošto ste primetili da je primetili ste da su radijatori unutra, to sam istakla. Ovde nam je, dobro, jedna šupa. Kao jedan mali zaseban objekat je šupa i letnja kuhinja. Iznad toga je čardak, jeste se nakrivio, trebao bi da se skida, ali se može i prepraviti. Otvorit ćemo sada letnju kuhinju, ući ćemo, ali da vam prikažem i ajnfort. Evo ga, letnja kuhinjica. Šarmantno, slatko, može biti i za decu da se igraju, može se stvarno koristiti kao letnja kuhinjica. Odlična radionica, mala letnja kuhinja, kako kome odgovara. I to je sve bilo u prvom delu dvorišta i naravno imamo i drugi deo dvorišta, pošto su tako ranije sve kuće imale posebno bašticu. Tu je za drva objekat, bila nekad štala, sad tu držimo svašta. Dobro, to ne moramo nije... Pa dobro, otvorit ćemo, pogledat ćemo. Ja, to je nekad bilo i konja, verovatno, čim je tako. Znači još jedna šupa. Da. Ima sređivanja, ima radova, ali okej. Ovde je nekad bio đubrenika, tu je bila bašta, tu je humus, dole se mi tu bacamo. I ovde pretpostavljam poljski WC, da. I ovde je štala, verovatno bila. Ne? Aha. To su novo objekat, 3 garaže. Pa lepo, odlično. Znači, za malo para dobijate stvarno jedno onako porodično malo mini gazdinstvo gde možete da uživate. Na 15-20 minuta ste od grada. Evo, ovde imate za pečenje rakije prostor. Znači, možete svašta da napravite. Može ovde da bude i jedan mali ugostiteljski objekat. Ono što do sad nisam naglasila, da je u neposrednoj blizini Dunava i to ću sad otići da vam pokažem. Ulica u kojoj se kuća nalazi je mala, mirna. Već sada se vidi Dunav. Kuća je tu gde je ovaj traktor i vidi se crkva u Čereviću. Znači, pozicija je odlična. Nema puno vlasnika ovde u ovom delu, ima možda ukupno 20-ak kuća u ulici i evo, znači svaki dan 3 minuta da prošetate do obale Dunava, da uživate u pogledu i leti i zimi. Ne znam da li ovde može da se kupa, da li ima neka plažica, ali ako je neko pecaroš ili samo voli da sedi i posmatra Dunav, ovo je raj. Ovde ima par stepenika, pa može da se stavi neka stoličica i da se uživa. Predivno. Predivno. A bukvalno na par minuta od vaše kuće. Master 021 nekretnine 064 6432 338 Ljiljana Marković.